Gdje ste bre, pederčine? I sami znate. Ovdje je s vama vaš stari dobri Andrija i danas igramo Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3 ili ti kako se na srpskom kaže Zmajeva Mudao, dođi nao, what the fuck. Da, ljudi, danas cepamo Zmajeva Muda i danas, kao što sam vam obećao, igramo crvenu potaru Frizu, ali pre nego što počnemo, ne znam da li ste vidjeli, ali prošli video, nazvan Zmajeva Muda, bio je 3 puta uploadovan na YouTube. Sad, vjerojatno ste u pitanju what the fuck, pa ne znam zašto, ali video je stalno bio izbrisaon. What the fuck, brate, izvinjavam se. Znači, video je stalno bio izbrisan, ne znam koga je brisao, da li je Hacker, možda Đole, možda YouTube, ali možda ja debil nekako brišem, nemam blage veze. Ali sad, zadnji put kad sam pogledao, video sam da je tu, tako da idemo dalje. Danas cepamo, kao što sam rekao, red potara Friza, to jest, pardon, crvena potara Friza. Znači, očekujem da bude jebeno mnogo teško, ali ja znam da vi volite kad ja rageam, tako da dođe to tako. Inače, da ja više ne pričam, daj da napravim svoj tim, pravim tim od 5 igrača, vjerojatno se pitate what the fuck, kako ti 5 na jednog Frizu. Pa crvena potara je mnogo jebeno teška, tako da tiću. Tako da ja idem sada da napravim svoj tim i vidimo se za nekoliko minuta. Ok, moj tim je spreman sam da se borim protiv red potare Frize. Sada, kao što možete vidite, Friza ima jebenih 5 formi, znači, o bože me sačuva, ali ja ću da ga počnem u prvoj formi, pa će on tokom bitke, polako da se transformiše u svaku ovu formu, a ako nekim čudom Friza bude slab, odmah ću da ga prebacim na finalnu formu. Vjerojatno mislite, a zašto nećeš na 100%, pa bolja je finalna forma, tako da ja znam igricu, tako da tiću. Ali da, moj tim je spreman i ja sam spreman, spreman sam da se bijem sa ovom pičkom. Ostala mi još mapa i muzika da napravim. Mapa, ja mislim da znam koja će da bude, mapa će bude najlegendarnija mapa u celom Zmajevom Mudu. To će biti planeta na Mak ili na Mek. Ali pre nego što napravimo mapu, prvo moramo muziku, tako da vidimo što imamo ovdje. Može, onako možao. Inače, ajdemo se bijemo protiv Frize. I vi kolici nije, brate. Ok, odmah bežimo od njega. Znači, ovo ti je taktika. Dođi. Znači, sad izgleda mi da... ko pička te šamara Vegeta. Dobro, sad izgleda mi jednako, tako da... What? Vegeta ispali Gali Gun. Alo, lik me udario. Ok, au. Vegeta je već mrtav. Nisam mu skinuo ni... Ne! Ostavi Vegetu na... miru. Wow. Dan, kad sam vam rekao da su teški, nisam se jebeno zajebavao. What the fuck? Brate, oladi malo. Gledaj ovo. Pusti me na miru! Ne, mašim. Jebem te glupog. Au, jebem ti život. Šta je ovo, brate? Gledaj ga! Brate, izlazi, molim ti. Izađi! Alo? Ne mogu apsolutno... A, idi bre u pičku materinu.
Pobedi! Au. A ti im sad! Šta?! Alo! Znaš da... Samo da vam kažem jednu stvar ako niste znali. To je jebeno nemoguće izbeći. Šta?! Mrtav sam. Alo, nisam mu apsolutno ništa skinuo. Nile je mrtav. Au. Gohane, mrtav si. Brate, šta je ovo? Moram napravim bolji tim, brate, ovaj tim je mnogo slab za prizu. Gledaj ga! Jebem ti lebarnik. A? Mislio si mene? Ne, pa što se borim s njim ovako? O moj bože. Uvijek će me dobiti, ne znam koji mi je kurac. Super sajanac. Opet ja. A, dobro je. Dobro je. Daj malo da boli. 4000, vrate. Ja da piša na njega više ću da... Dođi vam. Alo! Udari ga, brate, energetski blast! Brate, ovo... Kako je ovo mučenje? Brate, ostavi me na miru, jebote! Ja, se sjećate kad sam rekao da ono, ako bude slab, da ću ga staviti u finalnu formu, hoću kurac. Mrtav sam. Ko pička na pod, alo ležao sam ili... Brate. Evo, skinuo sam mu prvu crticu. To jest prvu crtu veliku. Još samo jebenih 5. Ovo je nemoguće. Gdje si? Brate, prestani da me šamara ko kuru i bori se, ko muškarac ili šta god da si. Aj, umori malo. Nema šanse ovo, brate. A još kad se bude transformisao, onda će tek da mi jebe mamu. Brate, šta je ovo, jebem ti život više. Ne! Što je zalagao ovo sad. Izvinjavam se. Brate, gledaj ti ovo, brate. Umri malo. To. Brate, ja ga udar... Gledaj ga, sve iz... Mrtav sam. Po pičku me šamara, alo. Ali šta je najgore kod ovih red potara? Njihov, brate, jebeni health se regeneriše, brate. Tako da... Kako ja... Ne. Lik je... O moj bože. Šta ja da radim? Moram bežim od njega. Beži od mene! Okej. Wow. Ma puši kurac. Okej. Napravio sam sad bolji tim. Jači tim, ali ne znam. Ne mislim da ću uspjeti ovo da prebijem. Da ga prebijem. Mnogo je jebeno težak. Čuti tamo. E sad ja mislim da mogu lagano, ono, jak sam. Kurac sam jak. Te oladi malo. Molim te. Okej. Ko pič... Gledaj ga, alo, lik! Možda dođe do maksimalne snage u nekoliko sekundi. Ah! Da me drkaš! Mrtav sam. 33.000! Ne, ne, ne. Ne. O moj bože. Ali ste vidjeli to? Lik je izbjegao moj Kamehameha i odmah me upucao njegovim.
Oh, brate mi, idi u pičku mater. Brate, zamisli da imaš toliki hak, brate. Gledaj, alo, Broly je mrtav. Hvala ti, brate. Volim kad me šamaraš svojim repom. Ili kurcem, ili šta ti je to? Ne, brate! Wow, to nije uradio... Brate, ja da dišem, ja bi više mu oštetio. Aj umri malo. Ma, naravno, brate, naravno. Sad sam očekivao da ga pogodim. Izbjegao sam. Ne znam što ovo ponekad ovako zalaguje, ja se izvinjavam. Ali ne bi trebalo da vam prekine zadovoljstvo, kako mene... Dosta! Gledajte. Brate, pusti me da te pretvorim u čokoladu! Umri! Hvalim te, Bože! Jednom da ga udarim. Ali, brate, skinuo sam u pola prvog health bara, brate, ja ne mogu ništa. Čokolada? To. Brate, što samo ne pojedeš? On je čokolada, što ga šamaraš? Ajde se transformiš. Ubiću te lepo i po... Jo, moj boj, ja kliknuo pogrešno dugme. Nije, neću valjda da umrem. Ne. Odmori se malo, jebot. Umri. To. Imam te pičko. U mojim kolačima. Okej. Kuleru ulazi vamo. Prebij svog brata, mlađi. Aj umri malo. Ma gledaj ti to, brate. Odjebi sa psihonezom više, majke ti. Gledaj ga. Samo to umeš i da koristiš, pičko mala. Umri. Umri, jebem ti mamu. To, konačno. Neki hitac. Aj, umri još malo. To. What the fuck, šta sam tebi ja sada kažem? Vidite, nije mi dobro, brate. Te sam kažem, barem pravimo bolji napredak nego prošli put. Brate, što ja ovo radim? Sad ću da ti jebem mamu. Aj, umri malo. Okej. Nećeš malo da umreš, a? Pičko jedna! Transformiši se, kuler! Sad si mrtav. Kuler, brate. Kuler je najbolji na timu, brate. On je jedini koji je uradio 2 crte Hellbara, brate. Jebala te psiho... Kliknuo sam da držim guard, brate, kako si... Izlazi, regeneriši se. Kamehameha! Šta? 8 damage-a, vi mene zajebavate. To ga udarilo... Okej, brate, mnogo smaraš. Sad će psihonezu 100%. Okej, to je još bolje, a? Aj, umri malo. Blate, ne mogu da pobedim ovo. Rekao sam blate. Brate, izbjegneš. Ja sam mrtav. Šta ćeš ti koji kurac? Umri malo.
Gdje si pošao, ovaj put ću ja pobedim, jesi čuo? Hoću kurac! Diži se, alo, se drogiraš? Za malo da me uhvati njegova psihoneza. Au. Ovo je kraj, a? Okej. Možeš i to da mi uradiš. A, zaobišao sam ti to, pičko mala! Nek te boli ovo. Okej. I to ti je to? Isto je zalagalo na kraju da mi... Okej. Bravo. Ma čuti bre. Okej, borit ću se opet sa ovim istim timom. Mislim da mogu da ga pobedim. Samo moram malo da imam neku strategiju, a ja nemam kurac. Volio bi da imam i mozak neki, da bi mogu da imam i strategiju, tako da. Dobro, vidjeli smo. Znamo da si ljud. Znači ovaj put Goku neće odmah da umre. Brate, 6! Brate, nemoj me jebati. Ova igrica je gay, brate. Ova igrica je... Moje govno lepše od ove igrice. Alo, pa što? Jesi govar. Kao što bi Šešelj rekao, what the fuck? Ovaj put ću ti pobediti. Naravno da neću. Ljudi, šta vi mislite, ono? Okej. Laku noć, Goku. Okej, brate. Jebem ti blebarniku, pičku. Pa što, brate? Brate, jedno mi dozvoli da ga udarim. Beži od njega. Prestani da me vataš i da me šamaraš. Šamarao. Mrtav sam. Htio sam, okej. Okej. Šta ćeš ti koji kurac? Stigla mi poruka, sačekaj. Moja kurva me zove. Op! Gledaj ti ovo, brate. Ma daj mi malo da dišem, jebem ti lebarniku pičku. Da Bog da ti čale dobije herpe što te rodi. Pička ti materina, više sa istim jebenim rašom. I kurcom me mlatiš, jebem li ti... A ovo mu je prva jebena forma. Prva jebena forma. Mršu pičku materinu, jebe mi ti telefon. Jebe vam majku svima. I YouTube što mi briše jebeni video. I ovima koji su napravili ovu Gay Lord igricu, izađi. I svima. Mamu vam jebem više sve ovdje. Znači Cooler je sad beskoristan dok se ne transformiše, tako da... Brate, bio sam blizu, 54 sam imao. To, ako. Tako ti treba kad si govnar. I laku noć. Koji sam kralj. A? To... Ne! A dobro sam te bio, priznaj, aj si uživao u tome. Bato. Bijete stariji brat Cooler. Cooler u mom računaru. Okej, brat. Nemoj da ispališ. Joooo, bože, ne sačuvaj. Slomit ću mikrofon, majki. Mogu se jebeno transformišem ili ne? Mogu. Da ti pokažem nešto, to ja svakoj djevojci kažem. I transformišem se i vama me samara. Umri ti sad. Brate, ja dođem, on dođe, brate, kakav... Izađi, Cooler. Gledaj ovo, brate.
Nije više zanimljivo, brate, idi u pičku materinu. Mogu li ja jednom da landam nešto? O moj, ubij me. Prekini moju muku. Prekini moju jebenu, hvala ti. Pesnica u leđa, hvala ti, brate. I padam ko pička. Super. Skinuo sam u jedan jebeni hellbar. Ok, mogu da se transformišem odmah posle ovoga. Dođi. Upiću te lepo i mirno. Lepo i polako, što sam neko mirno. Ok, ja bežim od tebe. Beži bre u pičku materiju. Nemoj psihonezu, molim te. Ok. Barem nije psihoneza, nego ovaj raš koji mi jebe... Mater! Ko pička, vrati. Mislim, ništa mi ovo ne znači, jer ja sam izgubio. Morat ću još jači tim da napravim, brate. Ali nemam više opcija. Ponestaje mi opcija. Kulera ću da zadržim, to je sigurno. To. Beži bre! Šta se odmah činješ samo 2 metra? Beži bre u pičku materinu, jebe mi ti lebanik, što si napeo. Ja ću oplače, majke. Puši kurac. Ok, promenio sam tim. Ne znam, brate, više. Ne znam, stvarno više, mnogo sam besan, brate. Nadam da se ne derem toliko, ali... Oj, također stavio sam frizu u drugu formu. Nećeš da budeš nežan. Možeš nežno da mi popušiš, da mi daš felaciju. Ne, nemam više energije. Pazi ovo! Ne, htio sam da ga izbjegnem kao prvo. Ok, kad budeš gotov, javi mi. Jesi gotov? What? Ne možeš protiv Super Saiyanca 3 Gokua, brate. Ne ide to tako, lepi. Pogodi šta? Wow. To apsolutno nije ništa uradio. Gohan ulazi. Ne može me prebiješ. Nećeš. Wow, loš ugao. Šta je bre, visoki? Visoki, what the fuck? Blokiram. Blokirao sam, šta? Ne može se blokira ovo. Nećeš, valjda. Valja sam rekao, brate, ne znam, ne mogu da... Ne, pogrešno! Ne mogu da pričam srpski jezik. Ja sam jebeno mrtav. Ulazi bu! Pretvori se u jebenu čokoladu. Ne! Jebem li ti lebarnik, pa šta da radim pored tog poteza? Brate. Molim te, odjebi više, brate. Gubim! Joooo, bože. Šta? Držao sam! O moj. Dolazi vamo. Dođi sad, aj opet da pokušam. Hvala ti. Hurej, skinuli smo mu prvi health bar. Prestani, brate, da me... Brate, imaj poštovanja, ja sam ti... stariji brat, brate.
Šalim se, Friza mrzi Cooler. I Cooler mrzi Frizu, tako da ima smisla da se mrze. Da se biju, to je da se mrze, what the fuck. Molim te, odjebi, pogodi ga supernovom. Ćao. Što je zalagovalo. Pukla, čim je ovo puklo, zalagovala igrica. Okej. Ne, molim te! Volim te, brate, nemoj me biješ. To. Sad će Gogeta da te jebe. Gogeta ima malo više healtha, on je malo veći tank. To jest, Gogeta je fuzija Gokua i Vegete, ako ne gledate Zmajeva muda. Ne znam šta je ovo bilo. Ne! Za malo pičko. Budi pažljiv, on meni kaže. Jebem ti materu, pičku. Vala nećeš! Ili hoćeš? Hoćeš. Evo, brate, polomit ću sve, brate, ne znam šta polomim. Možda mikrofon najbolje, a? Da ne bi više pričao. Ne, Kamehameha ne radi ništa! Brate, koliko imaš? Kako ti je dobar AI da umeš sve da jebeno dođuješ? Meni ovo nije jasno. Može li neko da mi objasni? Stani bre. O moj bože, više. Izvinite ako sad ne pričam nešto toliko, pokušavam da se jebeno koncentrišem. Gohan ulazi. Brzo, brzo, brzo! To! Teo si da me uhvatiš, možeš samo za muda da me uhvatiš. Gledaj kako pička beži. Okej, a kurac. Jej, rekao je lik jej. Pičko. Vrtav se, da. Dobro, barem sad pravimo bolji napredak. Kuleru. To, pičko mala. Ovaj put te vodim. Izgleda ti je druga forma lakša od prve, ne znam kojim čudom. Imbecilu. Ne, ja sam imbecil, šta on? Wow. Shit. Brate, što laguje kad ulaze likoj, meni ovo nije jasno. Nemoj da holdaš. Sad si ga najeb. Oh yeah! Oh yeah! Dragon Fist! What the fuck, brate? Ali neće da umre od ovoga, neće. Ali blizu si, smrt se bliži. Ovaj put imam. Šta sam uradio? O moj bože, pretvorio sam se u... Ne, ostavi me na miru! Beži, beži, beži! Beži bre u pičku materinu. Idemo Super Saiyan 2. Fuck. Okej, brate, sad sam anksiozan. Brate, na jednoj si crti, brate. Mrtav si. Ili možda i nisi. Ja sam debil. Čuti. Ovo je posljednji put kako pokušavamo ovo. Ne mogu više, brate. Muka mi ga je. Aj, skipuj ovo, bre, idi u pičku materi.
Či muka mi te friza. Ne znam da li da ti stavim u konačnu formu, brate. Toliko si jak. Ne. Odjebi, brate. Gledaj ovo. Konačno. Malo da ga bijemo. Nećeš. Prihvati svoju sudbinu. Prihvati svoju jebenu sudbinu. I umri. Šta? Ne možeš da me udariš iz toga, to je ultimativni napad. A da, ovo je crvena potara. Ovdje ti ništa nema smisla. Brate, mogao sam lijepo da mu uradim damage, ali ne, igrica je u pitanju ono kao... Nope. Goku izlazi moment. I Gohan ne udari ga svojim napadom. A sam te I on je mene pročitao. Mala nećeš. Dosta sam trpeo tvoju tiraniju. Dosta je univerzum trpeo tvoju tiraniju, kurvo! Nećeš. Znam šta ću, moj ultimativni napad je. Mrtav si, boli me kurac. O moj bože. Ja odustajem, brate. Brate, sve što radim je uzalud. Ne, konju! Okej, da konju. Ne konju. Gohane, što si toliko glup, brate? Ja ti kažem jedno, ti radiš drugo. Izlazi, jebem li ti... Mrtav sam. Nisam stigao da izaći. Aj, umri. Okej. Aj, budi malo koristan sada, jebem li ti roze. Izgledaš ko svinja, brat. Nisam rasista. Čokolada, njami, njami. Samo ga pojedi, brate. Šta ti nije jasno? Gdje u šta udaraš, Friza? Okej, u šta ja pucam. Konačno. Finally. Nek te boli. Je te svrbi ribica. What the fuck. To je rep. To je šmarić. Ne, nisam teo Kamehameha. Čokolada. Ne, to! Malo ja da izbjegnem tvoje napade, pičko mala. Pičkice, pičkice. To! Nećeš. Izlazi! Izađi! Hvalim te, gospode. Udari ga, kulerarara. What the fuck? The Chaser. Šta? Ja sam prvi izabrao. Da me neko drka ovdje. Ne, iza leđa su mi okrenuta. Ajde, brate, idi u kurac. Brate, slab sam. Ne znam šta da radim, brate. Ne mogu ni prvu i drugu formu da prebijem. Sad si ga najeba. Prihvati svoj smrt. Ili nemoj. Ili jebeno nemoj. To, pičko, imam te sada! Neka cijelo sunce padne na tebe! Ode planeta. To volim, mamu ti jeben. Mršu pičku materinu. Sad se borimo na propalom nameku.
Pukla planeta, ljudi, pukla planeta. To bre, nek te boli. Nek te boli repić. Izlazi. Aj, uzmi malo ovoga. To bre, možda i pobedimo ovo. To bre, to ti kaže. Šta ćeš? Šta? O moj bože, transformiše se, ne. Ovoga sam se plašio. Fuck! Nećeš, vala, nećeš. Nećeš, kad ti ja kažem, nećeš. I hoćeš, znam više. Te gledaj ga. Brate, bukvalno sam te odbio s mog kurca da me opet jašeš. O moj bože. Finalna forma, a? Mrtav sam. Da. Brate, gledaj koliko je healtha dobio, brate, ovo nije fair. Nema šanse ovo da pobedim. Možda sam se na kraju borio sa finalnom formom. Okej. Da, ja sam jebeno... Jo, moj bože, slomit ću nešto, majke mi, slomit ću nešto. Beži bre u pičku, mate. Ko mi je ostao? Jesi ti samo ostao? Nije, i Kule. Ne! O moj bože. O moj... Laku noć. Lik me pu... Brate, nije ovo već nije fair, brate. Molim te. To, budalo glupa. Ali nema šanse, brate. Bio sam toliko blizu, ali ne, lik hoće da se transformiše. Imate... Mrtav si. Jebaću ti majku. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. I ne znam. O moj jebeni. O moj bože, brate. Brate, kad sam vam rekao da je crvena potara teška, ja se nisam drkao. Ja se nisam jebano drkao. O moj bože. Ne znam šta da radim, ali meni je muka i dosta mi je, vjerojatno snimam preko pola sata, sada nemam pojma više, ne znam više, brat. To će mi da... jebe mi ti mater, izvinjavam se. Dođe mi... Moram da idem gledam neki pornić da se smirim, brate, nije mi dobro. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, uradit ću još neke red potare, imamo Sela, Friza, Frizu sam uradio nešto priča, Kulera, Herkula, i dodat ću još nekih, ali neću stalno da izbacujem Zvajeva muda, planiram da snimam i Far Cry, ne znam kad će da bude izbačen ovaj video, ima da ga editujem, a sada odgledam neki pornić, tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ovo sam rekao već 4 jebena puta. Aj, čujemo se ljudi.